ima pravo da se bori ovdje i za nagradu i za sve, ima pravo da zaradi svoj honorar, ali po meni, kad kreneš da morališeš i da držiš moralne pridike, ja ću da se umešam ako mislim da diraš nekog ko je moj meni blizak, jer po meni nemaš pravo. Nemaš pravo. Ja bih razumio da si ti došla da povraciš lovu, da spasiš brak, da neko želi mu sreću, malo ga bljucnem s vremena na vreme sa ljudima, kad bi ja progovorila, sloba, on je loš, on je ovakav, nakav, nebitno. Verujte mi, kakav god da je ovaj nesretni čovjek, on je najbolji. Najbolji. I on između nama, on se čovjek zaljubio, brak nije valio napolju, pet puta tajeli već da se razvedu, i to je, razumeš, istina. Desilo mu se ovdje, zaljubio se, i to je to, bo... ja pratim ljude. Kao kad Miljan se svađa s Jelenom, ja vidim njen osmeh na licu. Ja gledam, ljudi se čitaju, nekad su s tobom u svađi, nekad se svađa, kad neko priča o njima, ti vataš pogled kako ti gledaš, koju facu praviš ili kad ti pričaš, znači ljude čitaš kad su u sukobu sa drugim, ne sa tobom, jer ti kad si u sukobu sa nekim, ti si u žaru, ti to ne vidiš. Znači to meni su, ne smeta mi, ti čuti budalo. Bravo! Čuti budalo, ti ti zna igra. Bravo ti. Znači, meni to smeta, što da drži moralne pridike, a ne imaš pravo. Ispostavilo se, to su vaše informacije, od vas dobijene informacije. To nisu laži, ispostavilo se da je bila u kontaktu s tim dečkom. S tim dečkom je dok je bila sa Slobom u braku. Znači, nije samo Sloba, sad nismo kao on varalica. Ispostavilo se, kad su te pustili s njim, ja pričam da sam vidio. Da si vidio sa bivšim morom. Čuti, idu Božju mat, pa pogledam da sam ja dobio pitanje, ne ti. Izvini, ajde koji se priča. Bilo je u izolaciji gdje Sloba kaže kako mi to nisi, to su mnogi zaboravili, ali to su detalji gdje ja vidim šta krenulo da muckao, pa nisi mi rekla da ste se vi kako ste se sreli, pa slučajno smo, ne moram baš slučajno da se sretneš u istom društvu, u budvi, ovo ono, pa krenulo da mucka, pa neću o tom, čim žena kaže neću o tom da ti pričam, a o svemu hoće da priča, na svema da kaže, a to što te on pita, ne, ja znam, ja sam na Sorboni studirao te stvari, ja znam kad neko laže, odmah, ja odmah to znam. Na Sorboni. Ovako nemam ništa, meni ona čak simpatična. Iako si mi da pari za kamoli Sorboni. Čak mislim da bi mogao se i družiti s njom napolju. Ali ovdje ne, iz razloga što voli da moralisti kao brine šta će reći nam. Ti da zbrinula šta će reći ljudi napolju, ti od nebu ulazila. Evo, Miki, ja bih iskoristila priliku i da pohvalim tvoju analizu, stvarno, i da te pitam šta se dešava sa tvojom, sa tvojom radionicom i sa savjetima. Pustio zauvek. Zašto? Tamo su neki drugi ljudi došli, neke druge osobe. Ja bih te zamolila da se vratiš svom pozivu, pošto ti odlično ide. Nemo to, Jelena i Saška su kaparisane, njih dve su, sad ću vam reći. Nađi drugo mjesto, Miki. Da, oba i Luna su bolesni, ali Jelena i Saška prilaju comeback isto veliki.